Pa evo mi ponovo poster kući, nešto drugo da radimo. I sada kao što vidite sve očišćeno, automobili su izbačeni napolje, profili su stigli. 80x43 mm i 80x42 mm i 40x42 mm i jedan flah, to jest jedan L profil od 3 mm. Sve su cevi dugački 6 metara i sad u ovom prostoru trebamo da napravimo garaž, to je odavde, da spuštamo dole. Ako Bog da i lijepo vreme, da to za koji dan završim, pa da uživamo. A do tada, uživajte vi. I evo mali update. Šta radim? Ovdje u betonski stup u ogradi ušim rupe, stavljam tiplove, šrafove gdje će da se postave ovi profili. Znači, ovi profili sada idu tu i vare se u tom delu i u donjem delu. Tako da, eto, to sad radim. Postavljam profile na prvi, drugi i treći stup i onda radim horizontalnu od 8 metara na sve ove. Horizontalno od 8 metara moram da spojim jedno od 6x2, jedno 6, jedno 2 ili ću da isečem na sredinu pa ću da ispajam tu. Tako da jedno od 8 metara i poslije se puštaju kolosnici koji idu gore na krov. Znači to je sada posao.
I evo ljudi, za danas je dosta. Kao što vidite, binde sam odradio sve. Sve 3 binde su gotove. Ja to nisam znao da se zove binda, ali neki su mi rekli da je to binda i ja sad znam da je to binda. Nisam ja znao, paneli su stigli kao što vidite. Evo su vamo zidni, isto su antracit, samo što su okrenuti naopako. I krovni. Kao što vidite, ovo je konstrukcija binda broj 1 i jedno je tamo binda broj 2 i tamo na kraju binda broj 3. To je to. Sutra ovdje treba da se doda stub, da stavim pored samih vrata jedan nosač koji će da nosi, onda ide na metar dalje ovdje negdje još jedan do dole koji će da se veže tu iza tiple u beton, tako isto i s one strane i unutra idu vrata od 4 metra, znači metar s one strane, metar s ove strane i vrata u sredinu od 4 metra. Ona strana se zatvara cela, ostaje samo prostora koliko jedna vrata da budu tamo na tom delu i ništa više. Bukvalno jedna vrata se stavljaju da može se izađu na dvorište i to je to. Garaža je velika 9 sa 6. Staju automobili, staju kvadovi, staju bicikle, staju motori. Sve će to biti unutra. Za večeras je dosta, ne mogu više. I jurio sam i materijale danas, i panele, i gas mi nestao, i svašta nešto me je zezalo. Ali sam uspio bar binde da završim danas. Varene su samo sa ove desne strane, to je sa lica. Sutra ću da ih varim sa druge strane, da ih prevarim kompletno i onda mislim da ću da podignem gore ove 40x40. To su ovi profili ovdje. 40x40 profile dižem gore da idu preko, oni će idu preko kompleta, da bi na njih mogao da se šrafi panel. Krovni naravno. A do sutra uživajte u životu. Ćao. Akcija!
Pozdrav u ljubazne sirotinje. Evo enoga i Pera. Evo ga Pera. Da pomognemo prijatelju. Pera ga diže na moja. Da po 50 evra. Sad kako da smišljaj. Pa dobro, siđi daj mu puku kak je veze, će dođeš. Dobro, to je jedno šta, evo, će izađe... Može, Saško, će izađe gore, a ti će Stefane da radiš to sa njim. Tekaj, ovo isto. A bre, evo, dižemo ga drugo šljavu. Još jedna bre, da. Ovaj je blizu. Ej, ne daleko, deda. Ajde. Daj ovo. Daj mu ovo da ne baš ide. Je veš tam ti mato. Evo. Evo, kumpas. Govori. Evo na Bemeru. Ajde, gredi. Ćeš da ušapiš? Samo da me pozdravim, za 20 minuta smo ga ugodili. Bravo. Bravo. 20 minuta. Dejan Matejić, Dejan Miljković, Panđa. I Pera, Bugarin, kuvar. Kuvar. I ja, svi zajedno napravili smo krug. Nisam ja majke mi. Stvarno hvala ovim ljudima, ali majke mi ste došli u pravo vrijeme. Pa ljudi, evo još jedan dan je gotov, a gotov i krov. Tako da sam danas uz pomoć jednog, drugog i Pere podigao kompletan krov i sada mi je ostalo još zidovi. To ću, Bože zdravlje, od sutra da završim zidove. A krov, kao što vidite, je lego perfektno. Perfektno gazio sam po njemu, išao sam gore, skidao sam foliju i krov je odličan. Odličan. Ogroman i odličan. Tako da sutra nastavljam dalje, ne mogu više. Baš sam se danas umorio. Malo me zezao aparat za varenje. Ovaj CO2 govno. Pa ću izgleda uzeti neki drugi. A mi se vidimo. Nastavljamo sutra dalje. Ćao.
I evo smo na završetak trećeg dana. Što vidite, iza mene odrađena je prednjina. Ali ovom što pravi vrata trebamo 10 dana da mi napravi vrata. Kao, brate mili. 10 dana za vrata. Ali u svakom slučaju odradili smo prednji deo kao što vidite. Sređen komplet. Sad mi ostaje zadnjinu da zatvorim celu. To ide lakše zato što nemam šta da krojim, samo režem panele. I onda čekamo vrata. I ovo će da me zeza malo, trebam da naručim cevi. Taj deo isto da zatvorim. I to je to. Još jedan, eventualno 2 dana posla i garaža je gotova. Panela imam još 3, 6, 7 komada i 3 parčeta, 7 panela. Koga interesuje koliko košta, paneli su vam ljudi 25 € kvadrat, pa koliko vam izađe kvadrata, toliko, plus metal konstrukcija. Znači radionica treba da izađe jebemni ga, šrafovi, tiplovi, gvožđe, CO2, varenje, plus majstor ako uzmete, mnogo para. Ovako mene izađe 2,5, oko 5.000 sve, s tim da vodite računa, znači 5 sve, s tim da ja imam desni zid i levi zid. U levom samo dodajem parče, a u desnom ne dodajem ništa, bukvalno. Znači 2 zida imam, samo zadnjinu radim i prednjinu zatvaram i ceo krov. Koga interesuje kvadratura, 9 metara je dugačka garaža, a široka je 6. 9 sa 6, 54 i gore smo dodali malo 60 kvadrata plafona, tava ovoga krova i 40 kvadrata panela za zidove, samo znači otprilike, ne otprilike, nego 100 kvadrata panela po 25 €, 2.500. Konstrukcija je izašla 1000 i nešto, 1200 konstrukcija, 1200 i 2,5, to je, koliko je to? 3700. Malo više od 5000 izađe vrata, će da izađe u 1700-800. Zato što hoću velika vrata, ovo su vrata 2,70 m puta 3,80 m. To su vrata, segmentna vrata, neću više da uzimam ova rolo vrata. Segmentna vrata, 2,60, 3,70, mislim, ili 3,80 širina sa 2,68 valjda visina. I hoću u sredinu da odradim, na sredinu da odradim staklo. Da imam po celoj dužini jedno staklo. Da može malo da uđe svetlost unutra i iz radionice da može da se vidi napolje. Eto, to je to za danas, treći dan je gotov. Ne mogu više, umorio sam se, sutra nastavljam i tako. Pozdrav, pa se vidimo u novom klipu. Evo nas ljudi ponovo, novi dan, a stari posao. Sada što radimo, da ogradimo ovu zadnju stranu. Povukao sam ogradu za 10 cm tamo, kao što vidite na zadnje šrafove, da bi imao dovoljno prostora da ovo zatvorim. Sada što radim, skupljam delove po garaži. Sada što radim jeste sečem profil na 575, da ga pustim od kraja do kraja, kao što je i gornji, da bi mogao posle da radim vertikale. Prvo tiplujemo donju na 575, sad ću da vidim ako mogu da iskoristim ove ovdje šrafove, da li se gađaju, da li se ne gađaju. Ako se gađaju oni, bit će dobro, ako se ne gađaju moram nove. Mada ne sumnjam, ovdje baš i nije baš na to. Tako da bacam se na posao, pravim sada, sečem ovu dugačku 480 na 570 i nešto i idemo dalje.
Kao što vidite, konstrukcija za zadnji deo je gotova. Još mi ostaje ovdje da vidim kolika ću vrata da stavim, da bi dodao profil za vrata i idem da nabavim vrata. Tako da ću posle odmah da ubacim tu vrata kad radim panele, da bi mogao da imam kontakt sa mojim kućićima. Tako da sada što radimo jeste idemo za vrata, da vidimo samo dimenziju koju uzmem vrata i da postavim, kada postavim panele odmah izrežem panel i ubacim vrata. Zapravo izrežem panel, dodam jedan profil od dole do gore i ovdje preko da bi vrata bila čvršća i dodajem vrata, a mi se vidimo kasnije. Dobro jutro, evo nas ponovo. Ovo je, jučer sam preskočio, išao sam za materijale, vratio skelu, očistio dvorište i tako dalje i to imao goste, jučer sam preskočio sam jučer, išao za vrata, evo su vrata i sada sam ubacio jedan panel, treba da ga presečem, da ga postavim prvog, pošto mi je on najgori zbog ovog dela ovdje, imam mnogo da ubacujem i gore, tako da sam ga sekao, on je najgori bio i kad njega ubacim, sad kad ga presečem ubacim, ovi drugi su mnogo lakši, posle samo izvučem ugao gore, obeležim ga i sečem i to je to. Znači prvi je najteži, a ovi ostali su dobri. Znači ja da vas ostavim ovdje, pa vi gledajte kako je radim.
Da vam pokažem što je danas odrađeno. To je ovaj zid ovdje. I namještena su vrata. Kao što vidite, zid je sređen. Vrata su sređena. Sada izlazimo u zadnje dvorište. I evo kako to izgleda iz zadnjeg dvorišta. To je to. Malo pre vidjeli ste, Ares je bio taj koji je ukrao kameru. Odno je tamo kućicu spremio da je pojede, hvala Bogu nije. Evo ga govnar. Ares govno. Ares. Govno Ares. Ti si jedno govno, uzeo si mi kameru. Jesi mi uzeo kameru, smrljivko? Tako da, eto, to je to. Namešteno je, sada ide purpena, silikoniranje okolo, zatvaranje, dihtovanje, da to sve bude, da dihtuje, da nema nigde da prolazi vetar, vazduh i tako dalje. I onda, zapravo, prvo ćemo da uradimo ovaj deo kompletno da zatvorim. Taj deo da zatvorim ceo. To mi ostaje još, tu idu dva profila 40-40 na donju stranu. Zapravo jedan profil u celoj dužini, 40-40 na donju stranu. To još što odradim i da stavim panele tu. Ostala mi jedna cela. Evo je tamo. Ostao mi jedan ceo panel i ostali su mi ovi parčići. Nadam se da od ovih parčića ću da izvučem 2 komada, ne mogu 3. Od ovih ću 2 da izvučem i od ovih ću da izvučem od jedne cele 5. To je 7 komada. Treba mi 9, 7 i evo ga ovaj 8. Ovaj će da bude 8. parče i jedno parče ćemo da nekako smandrljamo. I to je to. U knap sam izašao s materijalom. Uzeo sam celih 100 kvadrata, 60 plafona, to je tavan ovoga krova i 40 zidova i izašao sam sa materijalom knap. Ostalo mi je jedino ovo parče, to je normalno zbog vrata. Znači ovo parče je ostalo jer sam izvadio vrata, od tog parčeta mogu nešto napraviti. Tako da ljudi, to je to. Javljam se kasnije ponovo.
I evo ljudi, da vidite garažu, ona je završena. 4 dana mi je trebalo da je odradim, tako da je završen. Pitali ste se gdje je on, on je tu, nažalost ne može da bude unutra, jedan je morao da ostane napolje, izabrali smo da ostane on. Kao što znate, tu mi je ostalo da se odradi lajsna okolo ram, to je jedina stvar koju nisam odradio. Znači unutra je stalo sve što treba, vidjet ću samo kvadovi da budu ispred, zapravo iza, a automobili ispred. To je to, povezao sam sa radionicom, tako da kad radim nešto veće, izbacim automobile i odradim ovdje u garaži. To je što se toga tiče. U komentare napišite ako se nekom sviđa kamin, znate onaj kamin što smo pravili, eto nekom ćemo da poklonimo taj kamin, pošto prostora nema gdje da stane kod nas. Vrata za zadnje dvorište su tu, tamo su nam ljubimci ovi veliki. Vidite li koliko je prostora tu. Tu su nam gume. Gore je sve zaviktovano purpenom, da nema nigde vazduha. Krov se nosi predobro, vrata su odlična, ogromna, tako da nisam se pokajao, teo sam manja da odradim ili da odradim 2 komada, što mi ne bi bilo dobro. Ovako sam odradio jedna velika i odlično je ispalo. Sve je stalo što treba da stane unutra, što mi je bio plan, tako da ostalo je samo da se konstrukcija ofarba. To ću o tom potom, Bože zdravlje, jednog dana kad imam vremena, da ofarbam samo konstrukciju i ovo je sve završeno. 9x6 je garaža, nepunih 6, ali 9 metara je dužina, 6 metara širina. Materijala je otišlo ukupno za ovu garažu, panela je otišlo 60 kvadrata krovnog i 40 kvadrata zidnog. Od zidnog panela je ostalo parče koje sam vadio za vrata. Ovi svi ostali parčići su završili ovdje gore i popunjen je taj deo. Tako da minimalno se materijala bacalo. Paneli, kao što znate, antracit boja. Oni su 25 € kvadrat, kao što sam i rekao u klipu. Da li je zidni, da li je krovni, ista je cena. Tako da, to je to. Garaža i moja želja da je napravim je ispunjena. Tako da mi ostaje još da je zatvorim i izađemo odavde napolje. Ljudi, vidimo se u nekom novom klipu. Za sada toliko. Cici, imaš nešto da kažeš? Cici? Garaža je gotova i stvarno sam zadovoljan brzinom koju sam je odradio i izgledom kako je zapravo ispalo. Hvala vam puno i vidimo se u nekom od narednih klipova.